Nadam se da će ovo biti poslednji snimak sa ove pruge i da će već od sutra ovde vozovi koliko toliko normalno prolaziti. Evo iza mene je dizalica, sad je 15 časova i 30 minuta. Uskoro bi trebalo da krene podizanje i očigledno da do kraja dana bi trebalo da sve tri dizalice cisterne budu na nogama. Neka da Bog. Svaka čast ljudima koji rade.